Dobrodošli na kanal Fighter. Naš gost je Velizar Đerić. Ako kažem da je predsjednik Srpske federacije kompanijskog sporta, član borda evropskog i svetskog kompanijskog sporta, mnogi će reći, ali koji to beše, ako kažem, veliki prijatelj sporta, veliki drugar svih sportista, Zvezde, Partizana, boksera, karatista, onda će vam svima biti jasno ko je naš sagovornik. Dobar dan, Đero. Dobar dan i veliki pozdrav vašoj televiziji, televiziji koja sigurno će utemeljiti jednu istinitu priču o svim šampionima kad je u pitanju i boks i svi ostali naši sportovi na prostorima bivše Jugoslavije i sadašnje Srbije. Jer ono što nije zapisano, to nije ni ovekovečeno. Tako da mi je veliko zadovoljstvo i čast što mogu da doprinesem jednom serijalu vaše televizije i istini šta je sport ranije, šta je sada, a o budućnosti će neko drugi pričati. Tako je, i ko su pravi fajteri. Tako je. Vas znamo iz raznih priča koliko ste već dali sportu. Ali ono što ne znaju oni koji nas sada gledaju, iz vaših početaka, vi ste bili vrlo talentovani fudbalski golman. Kako je to počelo? Da li bi danas imali priču sa čuvenim golmanom Đerićem? Pa da vam kažem, ljudske sudbine se u genetskom kodu pišu. Verovatno nije bilo od Boga određeno da budem fudbalski golman, ali to se desilo u gimnaziji u Prijepolju. Gimnazija profesor Radičević, gde je moj profesor, nažalost, sad je upokojeni, on za mene nije umro, on se upokojio, Loker Vitić, koji je bio profesor fizičkog vaspitanja. I on je uvek nas izdvajao po njegovoj proceni ko je talentovan. Ja sam, eto, verovatno, njemu najviše odgovarao da budem golman. I, Boga mi, imali smo najbolju tu ekipu gimnazije. Čak su neki moji školski drugovi učestvovali na omlenskim međunarodnim igrama ili MOSI. Kad su u Prijepolju bile, to je ona stara garnitura. Eto, tako. Desilo se, a inače sam bio najbrži u gimnaziji, u svojoj generaciji, na 100 metara. Naravno, kad je u pitanju atletika. Dobro, taj sportski gen se i dokazao kasnije. Kako onda kreće dalje vaš život? Posle Prijepolja vi odlazite u Dubrovnik. Ja odlazim da studiram posle završene gimnazije. I to je jedna mala anegdota. Moja porodica, sad moram da pokonim, ja kažem pokoni, deda ili mi kažemo Đedo Milosav, je voleo da budem avijatičar, ne pilot, kao avijatičar u to vreme. I ja sam aplicirao u Vojnu akademiju, ali s obzirom na kasnije saznanje, je bio sistem u državi da, nažalost, jedan pravoslavac iz te multisredine je mogao jedne godine da bude, a druge godine musliman. Bio je ključ, takav je bio ključ. I mesto mene je otišao Sefer Kalilović, inače moj školski drug. Ja sam upisao prava. Dve godine sam dao u roku. Studentski život, nikako je bahanalije, nikako druženje, nego jednostavno mi iz manjih sredina smo se borili kako da preživimo, kako da dođemo do čestitog dinara. I život je me odveo umjesto u Herceg Novi, u Dubrovnik, gde sam ja i jedan moj prijatelj kao studenti otišli da letujemo. Kasnije su došli naši cimari iz sobe. Prali smo čaše tamo i tako, desilo se. O, trebalo je opstati. Da, upravo to. I to je jedan period u mom životu vrlo poučan. U stvari, Dubrovnik me naučio da radim, utemeljio.
neku moju ozbiljnost. Posle Dubrovnika sam zavoleo turizam, ugostiteljstvo. Moj jedan veliki prijatelj, Miša Pavlović, opet, nažalost, nije među živima, me zamolio i zvao me školarac, pošto sam ja dole pravo čaše i sve što smo radili. Više sam učio da bi dao godinu i naravno zamolio me da odem u Niš, da otvorimo jedan bife koji se zove Čajerski jas. To je tad bilo, kafića nije bilo? Nije, to je preteča kafića, a toga, kasnije ćemo doći do toga. Upisujem višu školu za turizam i ugostiteljstvo, napuštam prava, to završavam kasnije u nekom periodu u razmacima životnim i vremenskim, zavisno od posla, šta sam sve u životu radio, završio sam ekonomiju i eto tako. U Nišu upoznajete i takođe sportiste, žestoke momke? Pa da, Niš je u stvari grad moje mladosti. Pored Dubrovnika, grad moje mladosti. Tu sam upoznao čuvenog Tomu Kelavu, jednog čoveka koji je bio toliko skroman, jednog Janeta Baktijarevića, Metlicu, Čelika, i da ne pričam, Ćureta, Ristića. To je bila jedna plejada vrhunskih boksera i ja sam tu zavoleo boks. Preko Tome Kelave ja sam boks zavoleo i naravno Čelik, on je bio Gordan. A usput, taj Čajerski jas je bio centar okupljanja sportista, političara i, boga mi, žestokih momaka. Šta kada je žestokih momaka? U to vreme bio neki doktor Vova, kad oni dođu, Milutin Petrović i ovi predsednici opština i načelnici SUP-a, to je bio jedan mali kafić, oni su taj dan, ceo dan su gosti. Ne ulazi niko. Ako dođe kojim slučajem Josip Tancevski, Matevča, Trša i Moma Šabac ili Tarzan, to je ona žestoka priča niškog asfalta, oni samo prođu, pogledaju i produže, niko ne ulazi. Vide kako je situacija. Naravno, ali sve se to poštovalo. I, naravno, to je bio sam naziv. Ljudi su dolazili, svi sportisti, to jest i fudbaleri. U to vreme, nažalost, moj veliki prijatelj, nije među živima, Dragan Pantelić, i njegov pokojni teča Miša Pavlović, mi smo ga odveli u Niš. Tako zaklevići nama, Panta je ostao u Nišu. Iz grafičara, je li tako? Da. Ne znam da li je bio partizan grafičar, ali... Jeste partizan grafičar i onda... Eto, ja sam imao tu čast i žao mi je. Mi smo velike, velike prijatelji. A usput tu generaciju, ne mogu da ne pomenem, sjajne momke kao što je u to vreme bio Mitić, Zoran Mitić, mi ga zvali Mrs, Drda, Obradović, pa moj veliki prijatelj Stevan Andrejević, Dovedan... Bio je i Knez, i on je tada Antara, Stojiljković, da se mnogi ne naljute, ali to je jedna plejada, Cvetković, Crna Perla, Mitošević, to je garnitura. Tako da su oni Dikile. Tad su zvali Real Sanišave. Da, Dikile, Anđelković, Daci Ivanović, bio najveći talenat, ali bio je bojem, nažalost, nije među živima. Tako da je taj Čajerski jas, stvar isto jedna životna nadgradnja. Dubrovnik i Čajerski jas su me na neki način uputili da poštujem vrednosti ljudske, žestoke momke, struku, politiku i sport. Ali tada polažete i za fudbalskog sudiju? Da. Kako je to krenulo? Pa desilo se to. Zavoleo sam i tu fudbalsku magiju, da je tako nazovem. U to vreme je bio predsednik Gugulović. Sećate se onih afera Bunde i tako. To je taj period. Neki Ibrahim Potur je bio vojno lice i jednostavno ja sam polagao za fudbalskog sudiju. Položio, naravno. A moji verni pratioci su bili u to vreme
je u Nišu služio vojsku, moj veliki prijatelj, Vladić. Franjo Vladić i Boro Primorac su i Mulo Hasanović i svi ti. U tom periodu ćemo, to je jedna bojemska godina kada su oni imali odelo civilno kod mene u iznajmljenom stanu i tada je Boro Primorac iz Veleča otišao u Hajduk. To je jedno bilo poštovanje. Boro je bio pošten, ali je dosta uticaja imao Kulje Vladić na njega, pa smo mi deo para u ono vreme su bile marke, bilo kod mene, to je kod njega, ali kod mene je bio ključ u iznajmljenom stanu. Pare od transfera? Pare od transfera. Ne sve, ali jedan deo dobar je bio kod mene. Je bilo poverenje i mi smo i dan danas veliki prijatelji, veliki, veliki prijatelji. Čujemo se s vremena na vreme, tako da su oni mene pratili od utakmice do utakmice. Trebali ste da budete u njegovoj toj trojici sudijskoj. Po tom nekom žrebu. Da li život vama uvek nepredvidivo ide dalje? Jedan žestoki momak, Gidra je bio bokser, je li tako? Ili tad nije bilo kim? Da, Miodrag Stojanović Gidra je bio moj prijatelj. On me do duše nagovorio da odem u boks. On je bio zvezdaš, ja sam bio partizanovac. Jedan period sam proveo u Zvezdi i to su neki posle ljubavi iz Niša. Ja sam dodao jednostavno boks i dan danas boks moja ljubav, pored svih tih poslova što sam radio u životu, jer bokseri su čestiti ljudi. Nepredvidivi, ali u duši dobri ljudi. Pa ostalo je kad ste vodili Šumski raj, kultni motel i tako, to je bila, kažu, pravo stecište boksera. Kako se to odnosi? Pa upravo tako. Ja sam, sticajem okolnosti, tada je bio predsednik opštine Kale i opština Čukarica je našla, ne znam šta je u meni pronašla, šta je videla u tim mojim sposobnostima kad je u pitanju druženje, menadžment. U to vreme je bio direktor šumskog gazdinstva, neki jedan čeka Spaso iz Sremčice, koji je bio drug sa plejadom vrhunskih političara ili dobrotvora u to vreme, kao što je Mladen Šakić, kao što je Olivera i tako dalje, i tako dalje. I ja sam prihvatio da vodim taj motel Šumski raj, a moje poznanstvo sa bokserima i sa fudbalerima je proizvelo da je to mesto ušuškano, bilo pogodno, nažalost, da i bokseri i fudbaleri beže da se opuste. Da. Tako da, oči u javnosti, tako je, bilo ušuškano. Oaza, mira, da, ali ispod. Bila je tu vojna baza. Jedan detalj kad ste pomenuli Šumski raj, moj veliki, nažalost, nije među živima, on je mnogo voleo, je bio Branko Pešić. Branko Pešić je voleo boks i sadašnji moj prijatelj. Inače, svi su prijatelji, ta plejada vrhunskih šampiona, dobrih ljudi, kao što je Mirko Puzović, braća Milusnići, Brčanac, Mita Žugić, Vujković, Kačari, u to vreme Danilo Jovanović, Mrtvak smo ga mi zvali, Dano Jovanović. I da ne nabrajam sada, neće mi zameriti ostali prijatelji iz boksa, Dimić, Čupa, svi koji su bili na pripremama na Košutnjaku, oni su bežali kod mene. Šta znači bežali se? Da se opuste. I kad sam rekao da će doći Branko Pešić, Puza je rekao, makare, gde je, vrate? Kad su oni videli, to sam može moj prijatelj Mirko Puzović da objasni susret, a Bogujevci je tada služio vojsku u toj vojnoj bazi blizu Šumskog raja. I on je došao. Tako da je to jedna životna priča koja je poruka za sve vrhunske boksere. Treba poštovati i državu
i funkciju, ali jedan je Branko Pešić. Ali i pre 90-ih vas su prepoznali ljudi iz ostalih sportova, košarkaškog kluba, bili ste i u košarkaškom klubu Partizan, bili ste i u drugim sportovima, zvali su vas ljudi da pomognete organizacijom. Pa upravo tako. Moj veliki prijatelj, nažalost ova emisija nije samo da pričamo o pokojnicima, ja uvek kažem, oni nisu nikada umrli, oni su upokojili. Predrag Manojlović, moj veliki prijatelj, je tada bio u sportskom društvu Partizan. Pokojni Mirko Marjanović je bio u fudbalskom klubu. Ćure je bio predsednik sportskog društva. Ivan Đurković. Da, Ivan Đurković. Zeka Zečević je bio generalni sekretar. Ivan Obućina je... Da, Milan Obućina je bio u sportskom društvu. I to je jedna plejada. I, naravno, pošto sam ja u to vreme više pomagao Zvezdi, a bio sam partizanovac. Manuela dođe kod mene i kaže, prijatelj, ti nama trebaš takav kakav si da formiramo turizam u gostiteljstvu Partizana. Ja rekao, pustite me. I tada sam ja otišao i formirao ugostiteljstvo sportskog društva Partizan. Partizan ugostiteljstvo. I sve to što se kasnije dešavalo, to je plod jedne dobre saradnje, klub sportista. I to. Ali šta je poruka? U to vreme generalni direktor je bio Đurđe Miković. Okoreli zvezdaš. Neverovatno, kad mu kaže Partizan se okrene, jednostavno... No. On je pomagao preko Miška Prelevića i ostali. On je opremio kompletan restoran i klub sportista u Partizanu. Nikada nije ušao Miško Prelević i vaš kolega Momčilo Dabić, Daba, oni su dolazili gore, dolazili. E, to je jedna spona sporta, velikih rivala. Da, sport je to bio iznad svega. Da li se naravno, znaš? Naravno. I to je ta misija sporta. Upravo tako. To je prava stvar. Upravo tako. Umeđu, bili ste aktivni kao predsednik Ferijalnog saveza Srbije. Jednostavno, bilo je gde god zagrmi malo povuci džeru da pomoći. Da vam kažem, Ferijalni savez je jedna mirnija priča, ali kad je u pitanju boks, kad sam u Partizan, kada je bio predsednik Dragan Vasiljević, tada smo i osvojili titulu, pokojni Miroslav Popović bio selektor, tada je Radnički, Zvezda i Partizan, ali dobro, Pop je bio poznat po tome kao dobar menadžer da osvoji i medalje i prvenstva i titule. Zato smo u tom periodu imali tu plejadu vrhunskih boksera i velikih priznanja medalja. Ali šta hoću da kažem, u tom periodu još dok je bio i pokojni Branko Pešić i Branko Ostojić, ja sam bio predsednik Boksu Saveza Srbije i potpredsednik i goste. I tu kreće moja ljubav prema boksu, po tim funkcijima. Odem za ministra sporta i kao ministar sporta, a i pre toga sam bio potpredsednik Kickboks Saveza Jugoslavije, gde je bio u predsedništvu pokojni Arkan, pokojni Žijan, Panča, Pelević i to društvo, to jezgro kickboksa, jer sve medalje su bili u hali 14 u klubu Narodnjaka. To je bio fenomen svoga vremena, od 84. do 88. Vi to volite da kažete, svake večeri je bio sajam mode i automobila. To je bilo mesto... Evo, recite nam vi, pa, taj klub Narodnjaka, fenomen to bilo, toga vremena. U stvari, to je... Kako je došlo do... Moj veliki prijatelj, pokojni Andija Lakonić. Također bokser. Mi smo se upoznali po nekoj životnoj priči. Uvek je on je bio nepredvidiv, bio je kao čigra. I u Budvi, dok sam ja, isto i u Budvi sam jedno vreme radio, to jest vodio te programe i vodio taj turizam i ugostiteljstvo,
srećemo se i rodila se ideja. U to vreme, nažalost, on je bio dobar i sa ovim Ašaninom. To je taj period kad su svi imali jednu dušu, a više tela. Ili više, tako. Mm-hmm. Ne govorimo o njihovim, ali su sve to bili dobri momci. Naravno, on je menadžer bio od 8 uveče do 6 ujutru. Recimo, program, tu su svi pevači prošli, ali šta hoću da vam kažem, svi momci u ono vreme što su vredali, su se tu skupljali, ne znajući ko kome pripada. Iz Jugoslavije, one Jugoslavije, izvani su dolaze da se tu druže, da se opuste. Sto do stola, recimo, pokojni Čenta, Rubrići, ja sad ne znam Arkan, ko je ko, svi su dolazili, ne znajući kome pripada, i nikada ništa nije bilo tamo. Da, ali dalje ide sljedeći izazov. Hrabro ste sve to prihvatili. Prvi kazino je bio u hali 14. Jeste. To je istina, na primjer. Istina. To malo ljudi istina, zna. Istina. Prvi kazino, prva kockarnica. Pa da vam kažem. Ste imali strah kako to organizovati? Ne, nisam imao strah, jer ja sam uvek vodio računa o firmi. Imali smo dosta zaposlenih u to vreme. Pokojni Jusa i pokojni Arkan su došli na ideju od kluba Narodnjaka, gde je bio noćni klub ili aperitiv bar. Smo se dogovorili da uđemo zajedno, pošto je moja firma Saint Tours imala registraciju za igre na sreću, zabave, sad po nekom osnovu, to je jedina firma koja je u to vreme imala pravo da to radi. Mm-hmm. Ja o tome nisam razmišljao. Ja sam njima rekao, ljudi, mene ne interesuje novac, mene interesuje da vi ljudi prime platu i da platim kiriju. Bilo smo sajmu. Pošto je to bilo, firma je izdvojena, plaćali smo, bila ona velika inflacija. Oni su to ispoštovali, stvarno. Ali... Je trebala dozvola policije, sve ne, ne, pa dobro, kazino. Ne, mislim da ne. Mm-hmm. Mi smo to radili, niko nas nije dirao. Dobro, sajam je odgovorna kuća, mislim. Ne, to je vrlo skem, ali Saint Tours je bio odgovoran. Saint Tours, da. Ja kao generalni direktor sam bio odgovoran, ali to sve rađeno, ja nisam ulazio. Ko gubi, da li Maraš i Lepa izgube danas 5000 maraka ili ne znam koje su bile tada, bile su marke, valjda kasnije to. Ili Zoran Kalezić, izvinjenje što sad govorim o njima, ali oni su se družili. Jednostavno, znam da je Maraš tu dolazio pokojno da... Dobro, on je bio poznat. Da, i Lepa je dolazio tu. Lepa, ma svi su dolazili. Svi. I Estrada i pa, svi. Dobro, to je trebalo biti viđen, makar ne moraš i da se kockaš, ali da te vide. A pa dobro. Tu stoji i posle dve godine su se oni povukli. Despot je došao tu jedno vreme. I on je, ja sam to ugasio, ali kad smo, šta je, Srpsina, kad smo se mi rastajali, ja sam tražio da vidimo da nešto ostave za firmu i to, možda su, bilo mnogo para, ja to ne znam. I sećam se dobro, pokojni Jusa kaže, brate, kaže, bio je dogovor, kada si ušao sa nama u priču, kada sad bi imao, recimo, jednu ciglu nečega, jaka nekvala, to. Tako da su dobro prolazili i nije mi žao. Upoznao sam ljude koji su se poštovali između sebe. Kako su oni kasnije završili između njih i šta se dešavalo na beogradskom asfaltu, ja to ne znam, ali znam da su moj odnos prema njima i njihov tim... prvim kazinom i Arkan i Jusa su izašli čistih računa, sve je tu bilo. Verovatno, ne znam ja to. To ja ne znam, samo što se tiče mene, ja znam da su... Pa ne, nije se čulo da je bilo nekog spora. Ne. Ja ne. To ne. Ja ne. Eto, tako to je neka priča.
Kako je, 90-ih je bilo nekoliko kultnih restorana u ovom sajamskom prostoru, Atol. Jeste, jeste, Atol, isto moj Atol. Kako je to? Atol je bio, to su svi povezivali s Dafinom. Šta je tu? Ne, pa vidite, Dafina, Dafina je, to je jedini lokal. Dafina Milanović, Dafinment banka. Da, jedini objekat koji je imao građevinsku dozvolu, imao infrastrukturu, direktor Zareć Miško-Prelević, to je... to je prostor bilo kultno mesto gdje su ljudi dolazili od na poslovni ručak, za poslovne ručkove, od Tomića jednog, drugog, plejada i privrednika i političara. Pa sad da vam kažem, šank koji dan danas tamo stoji i aparat je bio pozlaćen. Sad to nevjerovatno, od najkvalitetnijeg materijala i dan danas je to jedan stabilan objekat, samo da ključ u bravu, ali s obzirom na ovu situaciju, pandemiju i sve ovo, tranzicije, što je Beogradski sajam i ja kao privrednik doživjeli, nema ko da radi. Jednostavno... Pa, bili vi skromni ili ne, ali objekat zavisi uglavnom od gazde. I bilo je poverenje u teškim tim vremenima, ja. Ludim 90-ih dolaziti u Atol, u šestog kola. Znaš da ipak... Jeste, jeste. Bilo je kultno mjesto, stvarno kultno mjesto. Mm-hmm. Da, ne pominjem i neka imena. Mm-hmm. To je bila njihova kultna. Ali dolazili su političari, dolazili su... Svi. Tu pa su sklapali poslovi tada. Pa da vam kažem, evo, u ovom prostoru ovdje, u ovom drugoj prostori je dolazio i bivši predsjednik Slobodan Milošević. Da. Kućite veće povjerenje. Pa dobro. Da. Dolazili su i sve službe. Uh-huh. Milan Milutinović. Isto predsjednik Srbije. Da. Da. Pavković. Plejade, da nije korektno da nabrajam ta imena, jer ta imena su vodili državu, ali evo samo neke sam pomenuo. Pa, rukovodilac objekta je garant da su došli na mjesto gdje će biti. Pa da li određene službe ili čovjek koji je bio na čelu tog sistema, to je nebitno kad ti ljudi dođu, management ne postoji, postoji samo služba i bezbednost i provjera da li je to prostor za njih ili ne. Ali u svakom slučaju je... Oni naravno dođu mnogo ranije da se uvere. Kao i uvijek. Kao pa ima tu neki pritisak, recimo, vi to organizujete? Ne, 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 ne. Tam, kako to izgleda operativno? Pa operativno dođe ekipa svih tih inspekcija, psi, tragači, sve to bezbedno, to što je i dobro. Naravno. Ne mislite, evo recimo, moj predsjednik partije Ivica Dačić je 5 godina slavio rođendan kod mene u 6. pola, kada je bio ministar, družili smo se. On kao dobar ministar, političar bio i premijer, je svoju radnu misiju te noći, 31. na prvi, on je rođen. Uvijek se družio tu, dođe. Bio je nije bio najsigurniji, on je siguran gdje je god, ali je voleo tu dođe. Jednostavno, mi smo ceo život zajedno. Mm-hmm. Tako da mnogi generali su tu dolazili pored njega, vojni i ovi. Eto, to je, on je recimo nikada nije pridavao pažnju nekoj bezbednostnoj situaciji. Pa nije bila neka velika provera, ali recimo kad je dolazio pokojni Milošević, to je bilo vanredno stanje, mislim, normalno. On je došao na ručak ili neka prosta? Ne, bilo, ja ne znam, on je 2-3 puta bio tu, a ove službe od Rata Markovića, Stanište i to. Tada je Marko Žarković vodio nostalgiju, ja sam mu to poverio i mislim da je on radio u BI, u DB-u nešto. Pa i ta veza je vjerojatno postojala. Tako da mnogi momci od Ruže, pa nadalje su tu, a znate koja je Ruža, tetovirana, neću. Da. I tako. Dobro, on je bio gost. On nije, mislim, ja sam se 2 puta sreo sa njim. Po meni su svi ti ljudi za poštovanje. Evo oni, moj odnos. Da. Evo, meni, merite prema sebi, sasvim normalno. To, nikada nisam imao nikakav problem, naprotiv poštovanje. Da bi otkrili gledaocima, nije jednostavno
Dobro, vi ja se znamo 30 godina, ali nije jednostavno zakazati razgovor sa gospodinom Đerićem. Sad ću vam reći zašto. Pozovete tako prijatelje, pozovete Đeru, nije trenutno tu. Jedno vam kažu, ma Đera je na Kubi. Pa odakle ta prativost, taj glas, i zna se da stvarno u posljednjih koliko već godina vas je Kuba, čime vas je to učinila Kuba? Pa evo da vam kažem, ja sam... Kad je to počelo? To je bilo od 97. godine, kada sam bio u programu da budem ministar, pardon, da budem ambasador. Ja i neki moji prijatelji, jedna delegacija je otišla prvi put na Kubu i tu sam zavoleo Kubu. Moja porodična priča je bila u drugom pravcu usmerena. Ja nisam diplomata po pozivu, da li me razumete. Prema tome, mnogi bi dali sve na ovom belom svetu da budu ambasadori na Kubi, ali jednostavno, ja sam zavoleo Kubu, tamo sam upoznao Stevensona, mog velikog Teofila prijatelja. Stine... Tako, mog Kažu, velikog prijatelja. Najboljeg ikada. Najboljeg, i da vam kažem, već kad smo kod Kube, on je bio svestran. On je bio lični prijatelj Castru. Ja sam počastom, što sam dva puta bio u društvu Castra i Raula. I kasnije ta... Fidela i Raula, da. Tako je, Fidela. Čak smo ja i gospodin Milanović, moj veliki prijatelj, direktor televizije, bili na sahrani 4. decembra, pre par godina, na Kubi. Na sahrani smo bili Fidelu Castro, kao prijatelj. I šta da mislite, kažu, samo još jednom se vratimo na Teofila Stevensona, kažu da je bio profesionalac, da bi bio kao Klej. Ma kakvi, mislim, to je ljubav. Kubu treba poznavati. Kubance su solidarni ljudi, kao što su, recimo, jedna estrada. Evo, da pomenemo sad jednog, idem teme na temu. Jednog velikog, da ne kada, romskog kralja muzike, Šabana Bajramovića. Mi smo se u Nišu družili, oni dolaze kod mene ovde i u Šumski raj. U ono vreme kada je bio najaktivniji, on je tada pio onu klekovaču. I kada Dobro. Je Đero izemptio onu stvar, daj ti meni klekovaču, i on je imao to da inspiraci. I tada je on napisao pesmu Duška, Duška, a to je bila jedna frizerka sa Petrovog brda. Tako da znate da je to je bila inspiracija. Da, je pesma. Tako je, to je u frizerka Šumskom. Frizerka sa Petrovog brda. Jeste, Duška, ako je da. Živa. Da. Duška bio. Tako da je bio jedan bojem i tako, bio je bojem. Ali, ali sami ste počeli, sad ja moram da vas pitam, postoji kao urbana legenda. Kad ste vi postali ministar sporta, ministar sporta Jugoslavije, kažu najviše se obradovao baš Šaban Bajramović. Pitaju, on kaže, konačno naš čovek, konačno naš Đera. Pa dobro, šta to tebi znači? Idem odmah kod mog druga Đere da ga pitam da reši veliki problem u Nišu, da nam da dozvolu za šibicarenje. Zar je to... Nije to istina, ali da. Dobro, u to vreme... On je bio dogod duhovit. Ma kako, duhovit, i on je u stvari u duši bio sve. Od kockara do bojema, do vrhunskog muzičara koji nema premca i niće biti premca. Kao što... u boksu nema premca među našim šampionima, kao što je jedan Slobodan Kačar. Mnogi ga stavljaju sa strane, ali da vam kažem, Slobodan Kačar je svojim znojem zaradio svaku medalju. Za razliku od nekih, ovih mlađih. Da. Oni će se prepoznati. Ja ove razgovore volim uvek da završim optimistično. Znam da pratite sve, mnoge sportove, boks. Posebno, kako vidite, pratili ste ovo svetsko prvenstvo, kako vidite perspektivu našeg boksa? Vidite tu, kako vidite, šta bi tu, šta nam fali da se vratimo na one... Pa da vam kažem, ja sam sudionik mnogih stvari i učestvovao sam u svemu. Pomenuo sam
i Fromentu. Mislim da nikada bolji uslovi nisu bili za sport, za boks kao sada. Nikada, nikada. I to da potpišem, nikada. Sve će to doći na svoje mesto. A je li fali nešto? Treneri? Pa da vam kažem, ne znam. Organizacije ima? Ne znam. Organizacija, naravno. Evo sada organizacija oko Brkonski. To je prozor u svet. Ne znam. Mislim da smo bar, da li je u pitanju sudijska organizacija, da li je u pitanju nešto drugo, ja to ne znam, ali u Beogradu, posle svega onoga, posle svih tih uloženih para, Neša Borovčanin, moj mezimac, moj učenik, dobro, kako god, ja sam ga, dobro, moj prijatelj, i zahvaljujući meni i pomog da dođe u Bokserski savez, on to dobro radi, on je dobar menadžer i sve to. Dobro, vrhunski bokser pre toga. Vrhunski i šampion u svojoj kategoriji, kao profesionalac. Sva poštovanja. Verovatno, on treba da razmisli koga da uzme u tim. On ima na dlanu sada sve. Ima podršku države. Na njemu je nož i pogača. Naravno, da je teško preko noći doći do medalje. Ali svetsko prvenstvo je bila jedna platforma, bila je prilika da neki naš bokser osvoji zlato. Ja kanem zlatno jer mali medalje, a mogli smo i zlatno. Tako jer pazite, sudije sve čine. To su detalji. Tako je. Boks i vaterpolo, sudije su zakon. U vaterpolu se ne zna ko koga pod vodom, da izvinete, gura, štipa, ovde se ne znaju detalje, sve se vidi. To je neka sudijska odluka po meni. Po meni smo oštećeni, a da smo mogli, više mogli smo. Mogli smo, ali, i ali ono što se može čuti, opet će tu morati Đera malo da posreduje, Dragan Vujković, Tadija Kačar, svi smo mi tu da pomognemo, Mirko Puzović. Da, svi smo mi tu da pomognemo našem Borovčaninu. Da se više uključe. Ne. Pa dobro, ja mogu da vam kažem, ja ne mogu da se uključim kao oni. Da, oni da, su pa, to dobro. Oni to mogu, ja mogu samo da volim boks. A vi ste taj autoritet koji bi... Ja mogu da volim boks, boks je moja ljubav. Neša je moj mezimac. On je uradio mnogo, mnogo za boks. I mislim da će on jednog dana biti upisan zlatnim slovima, ako bude jednostavno svestan situacije u kojoj se nalazi i poziciju koju ima, zahvaljujući predsedniku države, pre svega koji voli državi Srbiji i okruženju i svih nas koji volimo boks i da mu pomognemo, ali ne može čovjek sve sam. I mislim da ima, on ima najbolju nameru. Ali znate, kao i u svakom poslu, uvek imate neko. Neko je ljubomoran, neko želi loše, jednostavno... Treba da se poklope interesi malo, ali tako bit će je. To bolje, bit će to bolje. E pa bok, odlično. Bok će jednog dana... se vratiti, a već se vraća na, na stare one staze, da, staze uspeha, da. Jer, pazite, sad zamislite da je jedan mali Memić osvojio medalju. Mi bi o njemu pričali, ili mali nebitno. Čast svim strancima. Da. Mi se ne radujemo medalji kao kad bi se radovali, bar ja, to je moj lični odnos. Kad bi mali Memić iz Prijepolja, komu ja znam ga, ja bi se radio. Ja se radujem i ovoj medalji, neizmjeno. Radujem se povratku boksa. Jer znam, to je težak. To je težak period, jer ja sam na svojoj koži to osjetio. U boksu su čudni ljudi. Plemeniti, ali su čudni. Svaki ima svoju priču i svi su najpametniji. E, to treba spojiti. Sujete su čudo. Pa, jer nema sujetnih ljudi od boksera. A nema boljih ljudi od boksera. Jednostavno, boksera, to da, je to. Da, da. E, kad se to spoji, bit će veliki, veliki povratak boksa. Boks se vratio, naravno. A evo, sad već pomenuo tog malog Memića, to mi je neka moja moja duševna hrana i veliko priznanje. Lično meni, ja sam, zaključujući meni, prvi bokserski meč je bio u Prijepolju. I sada je Prijepolje rasadnik dobrih boksera. Dobrih boksera, zapamtite. Ako vi tako kažete, ko će vama da spori,
velikom prijatelju i boksa i sporta i našem drugaru Velizaru Đeriću Đeri. Hvala još jednom, ovo je bio Velizar Đerić, čovjek za sve i veliki iznad svega prijatelj sporta. Hvala još jednom, ostanite uz Kanal Fighter.